Drugari, dobrodošli u tajne velikih mašina. Otkrivat ćemo njihove tajne zajedno, jer mi smo mali istraživači. Idemo! Bager. Bager ima jednu ogromnu i snažnu ruku koja može da podigne brdo zemlje odjednom. Umesto prstiju, on na kraju ruke ima veliku kašiku kojom zahvata pesak. Baš kao što ti zahvataš hranu svojom kašikom. Vatrogasni kamion. On je pravi heroj na točkovima. Nosi dugačke merdevine koje mogu da se protegnu skoro do oblaka i ima poseban rezervoar pun vode. Kada zatreba, on gasi vatru kao da je veliki vodeni zmaj. Traktor. Traktor ima najveće i najblatnjavije točkove na svetu. On je najjači drugar na selu. Ore zemlju i vuče teške prikolice kako bi pomogao biljkama da lakše porastu. Kamion đubretar. Ovaj kamion je pravi čuvar čistoće. On ima snažne zube pozadi kojima mrvi sve što mi bacimo. On se svako jutro trudi da naše ulice ostanu uredne i lepe. Avion. Iako je ogroman i težak, avion leti visoko iznad oblaka gde sunce uvek sija. On nema krila kojima maše kao ptica, već koristi svoje snažne motore koji mu pomažu da leti u daleke zemlje. Mešalica za beton. Ona nikada ne prestaje da se okreće. Njen stomak je kao velika veš mašina koja se stalno okreće i meša beton. To radi da se beton ne bi stvrdnuo pre nego što od njega napravimo zgrade. Voz. Voz putuje po svojim posebnim metalnim putićima koje zovemo šine. Toliko je dugačak da u njega može da stane cijela tvoja ulica. On veselo pišti ću, ću i vozi putnike kroz šume i tunele. Hitna pomoć. Ona ima jarko plavo svetlo koje treperi kao zvezda i sirenu koja svima u gradu kaže: sklonite se, žurim da nekome pomognem. U njoj se kriju spretni lekari koji brinu o svima nama. Dizalica. To je najviša mašina u gradu. Viša je od svake zgrade. Ona stoji na jednoj dugoj nozi i svojim čeličnim užetom dodaje cigle i materijal radnicima na gradilištu. Brod. Iako je napravljen od teškog metala, brod ne tone, već pliva kao ogromna patka. On po moru nosi velike šarene kutije pune igračaka i hrane iz dalekih krajeva sveta. Helikopter. Helikopter na glavi ima veliki propeler koji se okreće kao ventilator. Zato on ne mora da trči da bi poleteo. On može samo da poskoči sa mesta i odleti pravo u vis. Policijski auto. On je brzi čuvar našeg grada. Njegova svetla sijaju plavo i crveno. Vozi se ulicama, hvata lopove i pomaže da svi ljudi budu bezbedni. Valjak. Valjak ima jedan ogroman i veoma težak točak koji izgleda kao velika tuba. On se polako kreće po putu i ravna ga tako da bude gladak kao palačinka, kako bi auto mogao da se vozi po putu. Raketa.
Raketa je najbrža mašina koju je čovek napravio. Na dnu ispušta veliku vatru koja je gura toliko jako da može da odleti sa naše planete i ode u posetu Mesecu i zvezdama. Podmornica. Ovo je poseban brod koji voli da se krije. Podmornica može da zaroni duboko pod vodu kao riba, gde kroz svoje male okrugle prozore posmatra životinje i tajne koje se kriju na dnu mora. Vidimo se u sljedećoj epizodi da otkrivamo nove tajne zajedno. Ćao! Ćao, mali istraživači!